Ok, danas želim da pričam o dva problema. Nisu to problemi, to su dve situacije. Ali pre svega moram da popijem kafu. Pravi kafić za prave kafelice. Sad mogu da se vratim na moju priču. Prvi problem je problem sa mojim hard diskom. Ili ti sa prostorom na hard disku. Da, to je ovo je moj prvi problem ili ti moja prva situacija. Zato što imam i preveliki broj snimaka, a vrlo malo prostora. Na svom laptopu, na desktopu, ili na hard disku od desktopa. Također kad sam na putovanjima nosim svoj pola terabajta, koji je isto pun. Još jedan eksterni hard disk od 1 terabajt, koji je isto pun snimcima. Tako da sam došao u tu situaciju da više nemam prostora na hard disku. Šta je rešenje cele situacije? Jednostavno brisanje starih video zapisa. I ukoliko niste znali, ja svoje avanture snimam još od 2015. godine. Da, ili imam masu, imam veliku količinu snimaka koje još uvek nisu još uvek na mom YouTube. Da, ovo je moja prva mojih kratkih videoklipova. Znači, svih mojih videoklipova iz 2015. godine. Da, čak sam imao i malu knjižicu u tome. Tako da mi je stvarno potrebno više prostora na hard disku. Rešenje ovog problema je definitivno mi treba više prostora. Ne, to nije rešenje. Došao sam do tog rešenja da sve svoje stare snimke ponovo spakujem i da kao neka retrospektiva na ili sećanje na 2015. i 2016. godinu. I samim tim višak materijala mogu da brišem sa hard diska. Tako da na taj način dobijam prazan prostor. A vi dobijate priliku da gledate nove, stare snimke. Problem broj 2. Ovo ne bih želeo da nazovem problemom, više kao neku situaciju. A to je reklamiranje. Ili ti reklamom u klipu, pozdravom i tako tim stvarčicama.
baš često na svom Instagram profilu dobijam poruke sadržaja, može reklama, pozmi u klipu, ćao, može reklama mog YouTube kanala i tome slične poruke. Ok, i to je cool. Stvarno imam želju da na neki način boostujem te ljude, da im dam, eto, malu pomoć, ali stvarno se po neki put pitam zašto. Imao sam situaciju gdje je dečko molio za reklamu, poslao mi je svoj YouTube, na profilu nije bilo snimka. Nema videozapisa. Nula. Tako da sam ga ja pitao šta ja u stvari trebam da boostujem, ili ti šta ja trebam vama da kažem o tom kanalu, kako ja vama sad da kažem o njemu kad on nema videozapisa na svom kanalu. Da, on mi je dao odgovor da će on raditi na tom kanalu, ali u martu, pošto ga sad mrzi. I još bezbroj takvih sličnih poruka i koje čega. E sad, da se odmah razumemo, ja stvarno imam potrebu i želju da dam pomoć i podršku mlađim kolegama i ljudima koji snimaju bilo kakav sadržaj na YouTube. Da, to je jedna moja misao koju uvek sam cenio, ljude koji vole to što rade, imaju viziju i trude se za to. Tako da takvim ljudima i treba dati reklamu i treba dati boost, jer se oni stvarno trude i na njihovim kanalima se vidi rad. I sad sledi rešenje ove situacije. Ukoliko želite reklamu ili da budete u nekom vlogu na Instagram storiju, uradite nešto. Snimite klip, kažite mi o svom radu, pričajte o svom hobiju. Želim da vidim vaš rad. Tako da kad ja imam vaše snimke i vaš rad, ja imam i šta da prikažem drugima. I zato sam odlučio da na kraju svojih vlogova dam mali prostor ljudima koji to zaslužuju. Kao što je na primjer Igor Zečević. Dečko koji je jako poznat fotograf iz Novog Sada i koji kida sa svojim vlogovima. I to bi bilo to za ovaj vlog. Ja idem sada da sredim svoje stare snimke i da se vratim servisu moje Honda. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan vlog. Trenutno se nalazimo na Zlatiboru. Ovdje smo došli da malo vozimo Ford, međutim...